Vest da će penzije od 1. januara 2020. godine biti veće za oko 5% obradovala je mnoge penzionere u Srbiji. Kako kažu neki od naših najstarijih sugrađana, iako se ne radi o velikoj svoti novca, svako povećanje penzija je dobrodošlo. Čuo sam i komentarišem pozitivnom smislu, ipak je to za nas penzionere neka mala pomoć, ali dobrodošlo. To idealno će biti. Kaže idealno da će da bude. Penzije će su u redu, redovno se isplaćuju, još kad se povećavaju, super, i ništa više. Nek samo bude na vreme i penzija i povećanja, kad može, može, kad ne može. Kad se ima, poveća se, kad nema, nema. Ko ima i kući isto. Vrlo dobro je i dobro će doći svakom penzioneru, pošto su naše penzije tako niske i nedolične za normalan život. Čula jesam, a sad kako će biti, da li će to biti tačno, to ćemo vidjeti kad dobijemo. Po rečima nadležnih, u našoj zemlji trenutno živi oko 1.700.000 penzionera. Njihova primanja od 1. januara biće veće u rasponu od 540 do 7.130 dinara, što znači da će trenutna prosečna penzija od oko 26.000 dinara biti veća za 1.500 dinara. Jeste li računali koliko će biti povećanje vaše penzije? Pa ja nisam ni računja, prati, kažem. Negde će možda oko 2000, 2000 nešto, tako bi trebalo. Koliko će vam to značiti? Puno. Svaki dinar je dovoljno. Pa računali smo ono onako koje je rečeno 5,3, 5,4, da sam mislio da malo više, da će biti neki procent, ali dobro i ovo što ima. Ja mislim, s obzirom na našu penziju, ne verujem da će mnogo biti, zato što moj muž ima 47. Kako oni to gledaju na procenat, taj nemam pojma. Hoće li dobro doći taj dodatni novac i zašto ćete ga potrošiti? U hranu. Nema ušto drugo u hranu, malo pojačamo hranu. Pa iću dva puta kod Slave i kod Rubi i gotovo. Na igranke penzionera. Da, šta drugo da sa ti? Drugačije ne bih mogla ovako firma. Znači povećanje utrošit ćete na kafanu? Pa dok imam godina ovih malo, dok još nisam od Šegore. Koliko god daju, dobro došlo. Ja isto tako trošim malo ovde u penzionere, malo odem negde na izlet i tako. To će mi dobro doći. Kako kažu naši najstariji sugrađani, pored povećanja penzija, dobro će im doći i jednokratna pomoć od 5.000 dinara koju bi penzioneri trebalo da dobiju početkom novembra.